cilj je da se smanji drastično količina komunalnog i neopasnog otpada koji se odlaže na ćeliju deponije. To nalažu i evropske direktive, a to nalaže i naš zakon o upravljanju otpadom, znači da se drastično smanji količina otpada koji se odlaže na deponiji. I u tom pravcu grad Pirot i Pirotski okrug su dobili značajna sredstva, znači potpisan je memorandum između vlade Republike Srbije i Evropske komisije i grad Pirot i Pirotski okrug su dobili negde oko 1.400.000 eura za primarnu selekciju komunalnog otpada. Govorimo okvirno, očekuje se javna nabavka, centralna javna nabavka da raspiše Ministarstvo financija i ja po svim najavama koje imamo komunikaciju sa konsultantima na tom projektu iz Evropske komisije, to se očekuje da bude sledeće godine instalirana ta oprema. Šta znači primarna selekcija? Odvojeno sakupljanje komunalnog otpada na izvorište komunalnog na stvaranje otpada. Svako individualno domaćinstvo dobija dve kante, kantu za mokri otpad i kantu za suvi otpad, to je reciklate. Javno komunalno preduzeće dobija i nova vozila, treba tri nova vozila da dobije. Odvija se posebna linija odvoženja za mokri otpad koji sada bi išao na deponiju, a kanta suvi otpad, to je reciklate, išla bi na liniju za sekundnu separaciju. Znači, ta dva procesa su kompatibilni i u tom procesu mi smo prošle godine, ja se ponosim ovom investicijom, mi smo prošle godine početkom jula meseca potpisali ugovor za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju hale i instaliranje opreme, a već sada smo završili posle svih tih aktivnosti koje su neophodne, od izrade projektne dokumentacije, tehničke kontrole, dozvole, javna nabavka, znači imamo prvu fazu završenu halu za izgradnju linije za sekundarnu separaciju. Ta prva faza je negde vrednost je angažovana oko 60 miliona dinara bez poreza na dodatnu vrednost. Druga faza gde su značajna sredstva podrške je bila Ministarstva zaštite životne sredine i normalna druga sredstva su angažovana sopstvena sredstva iz poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot. To pokazuje da regionalna deponija Pirot i finanski posluje stabilno i dobro iz profita ili iz dobiti može da investira u te projekte. Druga faza podrazumeva negde čija je vrednost, projektantska vrednost bi bila negde oko 61 milion, koja podrazumeva kompletno uređenje hale sa svom neophodnom instalacijom, uređenje saobraćajnica, dovod vode, protivpožarno energenata, uređenje pristupnog puta, te saobraćajnice koje pokriva i drugu ćeliju. I treća faza je nabavka same opreme, čija vrednost, projektantska vrednost je oko 80 miliona dinara i nabavka neophodne mehanizacije, čija projektantska vrednost je oko 20 miliona. Pošto sada trenutno izveštavamo Ministarstvo zaštite životne sredine o realizaciji prve faze, u svim tim razgovorima koje imamo sa Ministarstvom zaštite životne sredine očekuje se da dobijemo sredstva za drugu fazu, tako da bi nastavili drugu fazu i sledeće godine normalno oprema i mehanizacija. Taj projekat, da kažem, možemo da se mi u Pirotu ponosimo, on je trenutno jedinstven u Srbiji koji se radi takva instalacija za sekundarnu separaciju i to je jedna fabrika koja njen značaj imaće u punom smislu kada funkcioniše i primarna selekcija i sekundarna separacija.